Vreme nam je isteklo, imamo li tačan broj? Imam tačan broj. U redu. Dakle, Bora prijavlja tačan broj, a vi? 780. 780. Bora, izvolite. Otvorena zagrada, 75. Dobro. Puta 10, zatvorena zagrada, plus 22, plus 10. Nažalost, nemamo broj 75 u ponudi, ni 22. Hec, tref, tref, pik. Tri pogođene, odlično, Bora, samo jedan nije na mestu. Hec, tref, pik, tref. Tri pogođene, dva nisu na mestu. Hec, tref, tref, pik. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Hec, tref, pik, tref. Da vidimo šta se dešava. Ne, nažalost.